lečenju. Mi našu današnje Beogradske priče završavamo temom vezanom za zdravlje ljudi koji žive u mom gradu, ali svakako dakle i svih onih oko nas. Transplantacija srca je veoma značajna tema u medijima, dakle, ali i vezano i za sam proces i kako napredujemo i kako slika izgleda kada je u pitanju ovaj problem. Pričamo u narednim minutima sa nama gospodin doktor Đoko Maksić ispred Vojno-medicinske akademije u Beogradu i Ana Stamenković, novinar RTS-a. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Nekako da počnemo ovu priču zapravo od doktora, ja bih voljela dakle samo da nas malo u kratkim crtama upoznate sa samim procesom. Dakle, nije lako, vi puno toga prolazite pre nego što sam proces transplantacije, odnosno trenutak, bude obavljen. Pa kao koordinator za transplantaciju organa u Vojno-medicinskoj akademiji mogu vam reći, a i vašim gledalcima, da se zaista radi o jednom složenom timskom poslu u kome učestvuje na desetine naših kolega i ono što je jako bitno, bitna je ta priprema pacijenta da se zaista sagleda da li je to i dobar kandidat za transplantaciju bilo kojeg organa i da se napravi dobra obrada davaoca organa. Mi najčešće radimo u našoj kući transplantacije bubrega i jetre, Klinički centar Srbije radi transplantaciju srca i ono što je jako bitno, da smo u poslednje vreme povećali broj kadaveričnih transplantacija, za razliku od pre 10 ili 15 godina kad smo mi uveli ovaj transplantacioni program, tako da se poslednje godine otprilike 50% transplantacija uradi sa kadavera, dakle od osobe koja je doživjela moždanu smrt, a 50% transplantacija je od živih srodnika ili živih nesrodnih osoba. Ana, kada govorimo o kampanji kojom vi podržavate transplantaciju, kako se uopšte došlo do tog momenta pokretanja i uopšte šta su bili ključni problemi kada je ovo pitanje tu? Radio Televizija Srbije počela kampanju za promociju zaveštanja organa i razvoja programa transplantacije krajem 2008. godine, zbog toga što smo u periodu pred tog početka kampanje stvarno imali mnogo poziva građana, pre svega roditelja, dece kojima je bila neophodna transplantacija bubrega ili jetre. To kod nas nije bilo dovoljno razvijeno, skupljale su se pare za odlazak u inostranstvo i jednostavno shvatili smo da postoji potreba da razjasnimo tu temu. Transplantaciju prate mnoge predrasude, ne želimo da razmišljamo o smrti, ne želimo da razmišljamo o teškom trenutku i bolestima dok se, ne daj Bože, to ne desi nekome od nas. I jednostavno, sva iskustva i drugih zemalja u kojima se transplantacija razvija na bolji način nego kod nas pokazuju da bez medija i bez medijske podrške nema ni razvoja ove oblasti. Jer stvarno je važno pokazati kako se neko kome je urađena transplantacija osjeća, kako je živao pre toga, koliko znači kada vidite da kada se jedan život ugasio i kada toj osobi više nema pomoći, vi možete da produžite pet i više života i onda imate pet izlečenih, spasenih ljudi koji nastavljaju svoj život, rađaju decu, obavljaju radne aktivnosti i sve ostalo. Pogotovo je važno i značajno videti decu koja se razvijaju i rastu kako treba. Inače, na primjer, kada pričamo o dijalizi, u Tiršovo ima sad, mislim, u ovom trenutku 9 mališana, oni ne rastu kako treba, gube od škole, dijaliza im pomaže, ali istovremeno to što im je neophodan bubreg uništava druge organe u organizmu, tako da ne pričam kada je neophodno srce ili jetre, da tu nema jednostavno alternative. Kad je neophodan bubreg, dijaliza može jedno vreme da pomogne, tako da kada vidite sve to, onda jednostavno došli smo na takvu odluku da pokrenemo i mi od te 2008. godine jednom nedeljno u drugom dnevniku svake nedelje imamo priču o transplantaciji, naravno i kroz druge naše emisije pokušavamo da damo i stvarno smo, ja mislim, i dali, davat ćemo odgovore na sva pitanja koje prate ovu oblast. Šta kaže crkva, šta kažu religije, kako to izgleda u drugim zemljama. Stvarno smo imali reportaže sa Kube, iz Amerike, iz evropskih zemalja. Ja sam nedavno bila ponovo u Hrvatskoj, koja u ovom trenutku ima najveći broj transplantacija u Evropi, u svetu, jedan je od lidera u ovoj oblasti. Tako da, mislim, ako pokažemo iz raznih krajeva priče, da će ljudi shvatiti i videti koliko je to neophodno. I brojne predrasude prevazići tako profesor da potredi, stvarno su mnogo veće šanse da vam u životu zatreba organ nego da postanete, dobijete jednostavno mogućnost da budete davalac organa, jer tu mora mnogo stvari da se poklopi i reši da bi vaši organi u tom trenutku možda ne smrti mogli da budu iskorišćeni. U samoj proceduri, doktore, koliko zaostajemo za okolnim zemljama, odnosno gde je naše mesto u svetu vezano za sam proces čekanja i uopšte date dinamiku? Naše liste čekanja, nažalost, su relativno duge. I ono što je jako bitno, broj donora o kojima je Ana pričala je znatno ispod onoga što mi treba da pružimo našem društvu i našim građanima. Mi sa
brojem donora od 4 do 5 donora na milion stanovnika ne možemo ni izbliza da zadovoljimo potrebe naših građana koji imaju definitivno otkazane funkcije brojnih vitalnih organa i čiji je život, za razliku od bubrega gde ljudi mogu da jedno vreme budu na veštačkom bubregu, ne zamisliti bez transplantacije organa. Dakle, taj zaostatak je značajan. Mi možemo da se pohvalimo da imamo bolje razvijen transplantacioni program od Bugarske, Rumunije, Ruske ali federacije, to sad ne treba biti ali smo uteka, daleko da. Ispod zemalja Eurotransplanta i drugih članica zemalja Evropske unije, tako da mi se ispred Udruženja za transplantaciju organa Srbije, ispred Udruženja za nefrologa Srbije, zahvaljujemo vama medijima na dragocenoj pomoći, dok se vi niste uključili taj broj donora i uopšte transplantacioni program je bio na mnogo nižem nivou. Mi danas imamo sve manje i manje porodica koje daju negativno mišljenje u smislu da organi njihovih najmilijih nakon moždane smrti budu saglasni u svrsi služenja drugih ljudi. I ono što je jako bitno, i ja kao predstavnik struke samo moram da apelujem ne samo na naše građane, nego da apelujemo i na